sebe da kažem. Braće i sestre, teško je izgovoriti reči. Posle 20 godina, ćutanja, mrak, kao i dan danas. Ova gospoda ovde u ovoj zgradi, što sede u fotelje, samo spominju svoje kidnapovane kolege u Orahovcu na dan one. Nikad više ne možete da čujete o tim ljudima. Te ljude, mi borci, veterani, koji smo bili u Metohiji i branili našu državu, ne zaboravljamo, isto kao naše saborce. Ta gospoda sa RTS-a setila se samo kad treba da se snimi film o Košaru i Paštriku. Kad treba da uzmu pare iz budžeta Republike Srbije. Ta gospoda je isto u fotelji. Primaju preko 100.000 dinara. Platu. Ta gospoda 150 dana nije mogla da izdvoji 20 minuta da snimi 5 minuta borci u Pionirskom parku. Da se ne bi uvredili gospodinu Vučiću i ministru. Ta ista gospoda, kad vide na braniku otadžbine, koja nije nikako nacionalno vređanje, nego ponos svoje nacije Republike Srbije, gde trebamo mi Srbiju da branimo? Na svojim granicama. To je na braniku. To je otadžbina. Ja ne znam i ne shvatam da oni ne računaju na nas da iz našeg džepa dobijaju svakog meseca preplatu. Od koga dobivaju? Od naroda. Jel su veterani narod? Jesu. Od dnevnika Lajmet. Lajmet, imate televiziju. U RTS-u. Niko se ne buni, treba da ima. Taj je narod, albanski narod, šiptarski narod koji živi u Preševu i treba da čuju na svom jeziku. Ja nisam protiv toga. Ja nisam šovinista. Ja sam patriota svoje zemlje. Kao što oni vole Albaniju. Gospodin predsjednik je dao pare za Albaniju. Da li on shvata da su ti isti vojnici iz Albanije ubijali moje drugare na granici? U teritoriji Savezne Republike Jugoslavije metak letio iz Albanije. A nema kazne za veterane, za borce. Nema, isti taj predsednik je bio 99. ministar. Zna stanje kako smo mi deca. Mi deca nismo potpisali kumanarski sporazum, nego oni političari. Mi, ja kao žitelj iz Podujeva, sa Kosova i Metohije, raseljeno lice, nemam pravo na ništa. Ništa nemam pravo. Sad isto, kao borac, nemam nikako pravo. Imam kad dođe 60 godina. Bez kuće, bez posla, bez ičega. Kome treba da tražim? Tačije treba da tražim. Nek mi kaže, idi na Kosovo, traži Tačiju. Kome ja treba da se obratim? Kome da ćutim više? Moji neki saborci koji su tajno uz njega napljuju naš park, našu priču. Treba da dođu sa nama ovde. Policija okreće glavu, sramota im. Pa i treba da i bude sramota. Sutra taj zakon, ako bude kao što ima i kao što se zucka, šta će u budućnosti da se dešava? Neka zna narod da Preševo, da Bosna, da azilanti iz Turske dolaze, to nije malo. Izračunajte, ljudi, 1.700.000 glava da dođe u čef Srbije. Mi, 6.000.000 stanovnika Srbije, ne možemo da nahranimo 1.700.000 azilanata. On treba i to da vidi. Koga će sutra da zove? Svima nama će da podele pozive. Ko će da mu se odazove? Sa ovim nakaranim zakonom. Vidjet ćemo. Šta će da se dešava? Foteljaši, razmislite, jedan put stanite i razmislite šta ste uradili. Nama, ljudi, moj drugar, 2012. tumor noge, 7 puta operisan, pola stopala mu je osečeno, 100% invalid, ali po ovom zakonu on nema pravo da se leči kao do sada.
jer nije zaradio 99. nego 2012. Ali to je zaradio od Clintona, od NATO bombardovanja Pastrika. Kome onda, kako ja njemu da kažem? Šta da mu kažem? Kome da se obrati? Nek mi to država objasni. I RTS! RTS! Hvala, braćo. Hvala narodu što nas podržava. Hvala vam još jedan. To nam daje snagu da se borimo još više. Nećemo da popustimo ni kao 99. godine, kao što nismo popustili. Ni sad nećemo. To da znaju. Borba se nastavlja. Ono što je obećao predsednik momcima od 20 godina, a nije ispoštovao, ispoštovaće. Ako on neće, ima ko drugi u budućnosti. Mi ne odustajemo.